Poštovani gledalci, dobro jutro, dobrodošli. Gledate jutarnji program. Danas je utorak 25. februar. Moglo bi se reći da ovo jutro miriše još uvek na zimu, iako meteorolozi kažu da više zime neće biti. Naša Tanja Zindović je spremna. Gde je? Tanja, dobro jutro, gde si? He, dobro jutro, Dušice. U redakciju stiglo je pismo gledateljke Jelene Jakovljević. Ona pita... Da li je komunalna policija grada Beograda zadužena za regulisanje nepropisno parkiranih voziva? Poštovani gledalci, dobro jutro. Nastavljamo sa jutarnjim programom. U Ustanovi kulture Parobrod sinoć je otvorena izložba radova beogradskog ilustratora, animatora Nina Maljevića. Karakterističan svet, čudovište i dinosaurusa iz dečje mašte, teme su njegovih ilustracija po kojima je stekao popularnost. E, sad ćemo opet da pokušamo da vidimo i čujemo Tanju Zindović. Tanja, priča o ljubavi. Priča o ljubavi. Priča o ljubavi. Uživajte u današnjem danu u ljubavi. Vidimo se.